četvrtak u 16 časova, dakle, pored predsednika Srbije, dolazi i predsednik stranke. Vi znate da je miting najavljen za 15, malo je zbog državnih obaveza pomeren na 16 časova, ali to zaista ništa ne znači. Hoću da kažem da zaista vlada veliko interesovanje ne samo ljudi u gradu Pirotu, nego u čitavoj okolini i očekujemo zaista veliki broj ljudi, ali su svi naravno dobrodošli. Dakle, hala, kej i plato ispred hale mogu da prime više hiljada ljudi i očekujemo baš toliko više hiljada ljudi sutra u 16 časova da predstavimo pobedničku listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane i Aleksandar Vučić Pirot ne sme da stane. Naravno da će biti izmenjen režim saobraćaja, naročito u Takovskoj ulici. Hala će biti otvorena već od 13:30, bit će kontrola ulaza, tako da molim zaista ljude da dođu ranije da bi nesmetano prošli kontrolu ulaza.